a Pančevac Slavko Stanišić postao je prvak sveta u džudou na svetskom prvenstvu za veterane. Kako je postigao taj uspeh i kolika su odricanja potrebna za pripreme za takmičenje tog ranga, o svemu tome razgovaram upravo sa gospodinom Stanišićem. Hvala vam što ste danas sa nama. Drago mi je da sam gost prvi put kod vas. Kakva je bila konkurencija, kako je izgledala ta finalna borba? Pa eto da samo objasnim da je to su master turniri, odnosno svetska prvenstva i evropska, master za kategoriju starosnu preko 30 godina. Naime, kod nas kad 30 godina se napuni, posle toga se postaje veteran. I ja to već godinama radim, ja to uglavnom uspešno. Ovo vam nije prva medalja? Nije, ovo je. Ja imam 23 medalje ukupno. Od toga prednjače zlata najviše. Sam bio 7 puta prvak sveta, 7 puta prvak Evrope. A ove ostale, 5 je ovih srebrnih i 6 valjda bronzanih, zaista. Veliki broj, ne možete ni da se pobrojite. Sve je to kod mene napisano. Inače, pišem neku monografiju i sad kad me pitaju kad će biti gotova knjiga, ja kažem nisam još završio. Tako da ja još nastupam, još se takmičim. A kako se Dinamo kotira? Dinamo je prvoligaš. Prvoligaš nije u Superligi, ali sad imamo mi i Superligu i Prvoligu. Dinamo je sada većinom skoncentrisan na mlađu populaciju, mlađe te kadrove, kadetske, pionirske, juniorske selekcije. Imamo seniora, imamo eto i veterana, ali radi se. Imamo, dosta smo uspješni, najstariji smo klub, to negujemo tu tradiciju. Najstariji smo klub u Srbiji, a u Jugoslaviji smo bili drugi iza Mladosti Zagreb. 51. godine smo osnovani, 1951. Tako da imamo jednu tradiciju, imamo jako fine one koji su danas postali nešto. Nije samo biti šampion, nego i da ostane kasnije neki trag, da bude pre svega čovek, da postane. Imamo inženjera, doktora nauka po svetu. A koliko imate dece koja treniraju? Pa imamo dosta dece. Imamo, evo, već večeras imamo od 5:30, 6:30, 7:30, 9:30. To su sve te ove grupe koje dolaze. Tako da je masovno dosta. Imamo ih dosta. Je li ima i devojčica? Ima i devojčica i to je ono što kroz klub je prošlo dosta šampionki i šampiona i države, učesnika i evropskih i olimpijskih igara. Tako da imamo s čim da se podičimo. A evo, pošto ste pitali koliko ja to treniram, ja treniram 2 puta dnevno, kako dolazim do tih uspeha. Pa kao student koji sprema ispit, ja se nikad ne plašim odlaska na meč. Jednostavno imam taj kontinuitet rada. I onda se ne bojim ni profesora, ni... Je li istina to da je 10% talenta, 90% rad? Rad, pre svega, talent jeste, ali talent nekad i zasmeta u ovom našem sportu. Jer dete misli da ja to znam, ja ću lako i predispozicije ima, međutim mora raditi. Jer džudo je pre svega... Svi mišići rade, ja to uvek govorim, ali najviše glava. Prema tome, mislim da je to jedan kompletan sport i od strane UNICEF-a smo proglašeni za najbolji sport za bavljanje dece od 4 do 24 godine. Znači, to je jedan ovako kuriozitet koji sam teo da naglasim. Znači, to je ono što je sigurno, koriste ga sve policije, vojske, sveta. Džudo je odbranaški, pre svega sport, nije napadački. Nema tu krvi, nema tu lomljove neke. To su mnogo je grublji i rukomet i ragbi, pa čak sad u zadnje vreme vidimo i košarka i futbol, da nisu tako mekani. Ipak kad kažete to 4 godine, sad kad neko dovede 4-godišnjaka, nekako koliko, šta je vaša procena nekada bi neko dete bilo zrelo da kažete da uopšte počne da trenira? Dolaze, znate, dolaze i sa 3 godine, 4, a to...
ono se igra i treba detetu omogućiti da se igra i kroz igru da uđe u taj judo. Ali mislim da je najbolje, Japanci to rade negde od 8 godina, 7-8 godina, pa na kraju i osnovna škola počinje sa 7 godina. To je najbolje da tad može da shvata da ono što mu se kaže da to usvaja. Ali kroz igru mislim da ovo je dobro što od 4 godine, 5 kad dođe, on se igra i poželi da bude ozbiljan. To su već budući neki mali ne bi rekao ni šampioni, meni to strašno kad kaže ej, bit će šampion. Ne može da bude šampion, ne može to da se predvidi nikako. Jedan je Đoković, dešava se i to da kaže to. Pa i čuvamo taj snimak. Da, da, da. E sad da vas vratim na početak kako smo i krenuli ovaj razgovor. Ovo takmičenje je bilo u Las Vegasu. Kako ste podneli ovu vremensku razliku? Je li to utiče? Utiče zaista. Ja sam imao jedan dan svega te adaptacije. Bilo je baš ono da... Jer totalno je kontra. Ja kad se čujem sa mojima dobar dan, ja kažem dobro jutro, oni su već u večeri odavno. To je taj deo, tu sam se malo plašio kako će to organizam da podnese. Međutim, uglavnom u 11 sati su ti mečevi počinju, u 11 pre podne, a ovde je meni u 2 po ponoći bio. Već, da, da. Bilo mi je finale u 2 po ponoći i moji dečaci su čekali u klubu da ja počnem. Pa da, u tom smislu vam je i uspeh ovaj slađi. Pa jeste, upravo to. Imao sam jednostavno i svoj dan, nekako, odnosno noć ovdašnju, a tamo dan. Imao sam jednostavno poređene tako i mečeve od teži ka lakšim, što je ja tako volim. Ipak vam je značilo, da, da. Ništa, hvala vam mnogo, onda baš lepo što smo čuli ovu vašu priču. Hvala što ste bili sa nama. Hvala i vama.